Današnja tema je dosta zahtevna. Tiče se zdravlja, tiče se nekih naučnih stvari i ja nisam kao moderator kompetentan da vam dam dobar uvod. Ali ja sam tu da vas zamolim za pažnju, da vas zamolim da čujete ljude koji su ne samo upućeni u ovu temu, već koji su profesionalci i eksperti u oblastima u kojima se profesionalno ostvaruju. Obično kada se govori o homeopatiji, postoje dve vrste odnosa prema njoj. Ili prihvatanje, oni koji razumeju, ili oni koji su skloni alternativnoj medicini uopšte, ili sa druge strane postoji jedna doza rezerve, jedna doza odbijanja. Međutim, kada malkice se upoznate sa temom homeopatije, vi shvatite da je ona danas više integrativni pristup ljudskom zdravlju, ako mogu tako da kažem, dr. Milankov, koji podrazumeva i s jedne strane i metode tradicionalne, zvanične, pardon, zvanične medicine i homeopatske metode. Međutim, evo, ova anketa je stvari možda dobar prolog da vidimo gde je danas homeopatija, a gde je danas klasična, odnosno zvanična medicina. Da li imate poverenje u klasičnu medicinu? Slobodno mi ispravite ako termini nisu dobri. Dakle, ja sam laik i trudio sam se da nekad to kažem klasična, nekad zvanična, znači ako grešim, slobodno ispravite. Pogledajte kakvi su odgovori. Samo u medicinu koja se praktikuje inostranstvo, odgovorilo je 4,48% prvog uzora. Uglavnom, ali sa rezervom. Farmakomafija, korupcije i drugi problemi opterećuju naše poverenje u zvaničnu medicinu. Taj odgovor dobio je najveći procenat glasova, gotovo 48%. U potpunosti 20,90%. Delimično, ali prednost dajemo alternativnoj medicini, takođe veoma visok procenat, 19,40%, iako se slažem da je alternativna medicina dosta širok, nedefinisan i pomalo konfuzan pojam, ali mi se obraćamo laičkoj javnosti, mislim da je njima lakše simplifikovati ta pitanja nego ih dodatno produbljivati. I nemam poverenja nikakvog, nikakvu vrstu medicine, leka nemam i spasa, dakle, odgovor 7,46% ljudi. Ovo će prokomentarisati naši gosti. Pritom, odmah iskreno pažnju na ovaj drugi deo tabele, gde homeopatijom se najbolje leče, najveći broj odgovora, zato smo mi danas ovde između ostalog, je ne znam, ništa se ne leči, nemam dovoljno informacija ili poverenja da bih imao sud o tome. Dakle, 46,27%. Doktore Milanko, molim vas, kažete nam šta je homeopatija, ne samo kao homeopat, nego kao lekar, dakle, neko sa diplomom zvanične medicine. Zbog toga je vaše gostovanje danas dragoceno, jer vi ste, što bi rekli, jedinstvo suprotnosti. Dakle, neka vrsta čoveka koji će imati mere i prema jednoj i prema drugoj strani. Izvolite. Da. Dobro večer. Ja sam se našao u jednom procepu u toku svog profesionalnog razvoja, jer sam došao 1996. godine do nekih saznanja da postoji jedan način lečenja koji se zove homeopatija, koji je dosta star, i onda sam malo gledao da se sa time upoznam kako je moguće bolje, da vidimo čemu se tu zapravo radi. I onda sam, gledajući kritički, pošto sam treniran od detinjstva da budem egzaktan, gledao sam kritički da se odnosim prema tome, i onda je ispalo da ne postoji nijedan razlog zašto bi takva jedna, takav jedan način lečenja radio. Jer se radi o nekim razblaženjima koje su van granica Avogadrovog broja i tako dalje. I onda sam otišao na intervju kod doktora Čepela, koji nije doktor zvanične medicine, ali je homeopata koji je jedan od najvećih živih homeopata danas. I pitao me čovek šta ja očekujem od homeopatije. Ja sam rekao da očekujem samo da proširim svoje vidike i da vidim u čemu se radi. Imao sam nameru čak i da, da se na neki način i konfrontiram sa jednom takvom metodom koja je potpuno neegzaktna. I polako, upoznavajući se sa homeopatijom, shvatio sam da tu postoji jedan princip koji je izuzetno kompatibilan sa našim
nasleđem, odnosno sa našim genomom. Jer doktor Haneman, koji je pre više od 250 godina ustanovio ovakav način lečenja, nije sigurno mogao da zna ništa o DNK u našem nasleđu, pošto je to tek negde 1952. ili 53. dodeljena Nobelova nagrada za otkriće DNK. I našao sam da on u svom delu, koje je kapitalno delo homeopatsko organon, opisuje zapravo reaktivnost organizma, odnosno reaktivnost same DNK. I to me je zapanjilo i podstaklo da počnem kao istraživač da vidim o čemu se radi. S obzirom da je tu bila još jedna osoba koja je meni jako interesantna, to je pokojni profesor dr. Jacques Benveniste sa Sorbone, koji je tamo 1992. godine, recimo, objavio jedan rad koji je jako interesantan, koji se odnosi na degranulaciju bazofilnih granulocita, koji je izvršio s pomoć rastvora vodenog koji je bespredmetno mali, odnosno nema ni jednog molekula koji bi aktivno učestvovao kao deo substance. Ali ono što je ostavio za sebe, to je pojam digitalne biologije i iza njega je proizišao jedan ceo sistem takozvanog cell signaling, odnosno međusobnog ćelijskog komuniciranja koji nije na isključivo hemijskom nivou, nego je okrenut i na stranu elektromagnetnog talasanja. S obzirom da sam ja od tamo negde najranijeg detinjstva, ako se to tako može nazvati, jel? Od negde 10. godine postoji radiomateri, počeo sam da se bavim elektromagnetnim talasima, jel? Pošto to radiomateri rade, onda mi je bilo blizu pameti da probam i da na neki način istražim i sa te strane šta je taj elektromagnetni talas i kako on može da nagrži ćeliju. I tu je nastalo neko moje istraživanje koje danas je poprimilo razmere nečega što je, da ne budem neskroman, ali to je nešto što je izvan nauke u današnje vreme. Šta bi mogao još da vam kažem o homeopatiji, uopšte to možete sve da nađete i na internetu i po novinama, ovo je neki moj ugao kako sam ja to doživeo i kako sam ušao u homeopatiju kao princip lečenja. Primenjujem je već 20 godina. U tih 20 godina mogu da kažem da je uspeh promenjiv, odnosno da nije apsolutan, da postoji izvestan broj slučajeva koji jednostavno homeopatski ne mogu da se reše. Ono što apsolutno ne može da se reši, to su tvrdi slučajevi, materijalne izmene koje telo doživljava ili je tu uspeh veoma ograničen. Pošto sam zaokružio bio tu neku celinu, ja sam otišao i korak dalje, pa sam se obrazovao i edukovao u jednom pogledu koji je danas vrlo primenjiv, a to je hipnoza, odnosno hipnoterapija, gde sam uradio i dosta operacija bez anestezije, znači u sugestiji, u hipnozi, kako se to zove. I shvatio sam da postoji jedna bliska veza između homeopatije i hipnoze i da je to duboko ukorenjeno u samo ljudsko biće kao u pojavu, i to ne samo u jedno ljudsko biće, nego u grupe ljudskih bića, odnosno daleko šire, odnosno u ljudske arhetipove, tako zvane. O tome možete pročitati u radovima doktora Junga. I tako, to je neko moje viđenje, pa sad šta bude kome interesantno, ja ću biti rad da... Ja ću vas pitati jedno pitanje, po cenu da budem površan sa tim pitanjima, ali prosto malo da ozbiljnost ove teme naruši. Prvo ćete mi pomoći. Ja sam vas predstavio kao specijalistu oralne hirurgije. Dakle, vi u svom profesionalnom delu imate svoju stomatološku ordinaciju, ako sam dobro shvatio, i tu pružate usluge vezane za probleme te vrste.
Međutim, kada kažem da ste homeopat, vi se bavite ukupnim zdravljem i tako dalje, tretirate i druge vrste zdravstvenih problema. Da li sam u pravu samo? Pa ne baš striktno, jer ja radim takozvanu formu klasične homeopatije, pošto se homeopatija u okviru sebe deli na dve forme, to je ta alopatska homeopatija, gde su zastupljene te francuske i nemačke škole, koje leče po simptomu bolesti jednom ili nekoj maloj grupi, i postoji klasična homeopatija koja posmatra ljudsko biće kao celinu i daje se jedan lek za jedno biće. Tako da sam ja tu opet na nekoj, kako bi rekao, klackalici između profesionalnosti i svoje struke. Po vokaciji sam oralni hirurg i stomatolog, a s druge strane sam homeopat koji mora da primeni i alopatsku homeopatiju u okviru svoje struke. Tako da to su stvari koje se kod mene prožimaju i koristim u svojoj stomatološkoj praksi i homeopatiji, i to veoma uspešno. Kada biste sada morali, naravno ne morate na svu sreću, da se odlučite da kažete iskustvo koje sam stekao i obrazovanje kao zvaničan medicinar, zvaničan lekar specijalista i homeopata, gde biste tu odluku doneli kada bi bila ta situacija da morate da se odlučite? Koji deo saznanja, koji deo u vama budi veću želju, koji vam je nekako intimno možda bliži i draži? Neodvojive su to stvari, to je stvari sve jedna ista tema. Okay, ovo je za početak, vi imate prezentaciju, ako ste voljni, vi možete kasnije ovaj emitovati, kad budete spremni, vi ćete to reći. Profesor Popović, koliko ja znam, je skeptik kada je u pitanju bilo koji alternativni pristup, to je potpuno u redu kada je u pitanju hirurg, naročito vaskularni u današnje vreme. Međutim, on ima isto u sebi jedno jedinstvo suprotnosti koje ja privatno poznajem. Profesor Popović je veliki ljubitelj prirode, sklon je boravku u šumama i gorama i prosto znači da na neki način osjeća potrebu za izvornim zdravljem. Dakle, profesore, kako možete imati rezervu prema, ako imate, naravno, prema alternativnim vidovima medicine, kada ste čovek koji je potpuno verujući u čarobnu moć prirode? Izvolite. Pa, kao prvo, hteo bih da se zahvalim što imam priliku, evo, još jedan put da učestvujem na jednoj ovakvoj tribini, ali zaista mislim da je to važno i veoma mi je drago što, za razliku od prošlog puta, kada je bila još jedna tema koja je meni izaziva strast, a to je borba protiv pušenja, kada je bila veoma malo slušalaca. Znači da je ova tema mnogo interesantnija i zanimljivija i donekle i razumem to. Pa ta suprotnost verovatno postoji u svakom čoveku, tako, jer i homeopatija, jedna od osnovnih premisa jeste da ona deluje na homeostazu. Homeostaza je čist medicinski termin, jel tako, koji govori o sastojanju tela, o odnosima hormona, citokina, interleukina i svega onoga što u našim krvnim sudovima kola. I kada govorimo o tim nekim problemima, želeo bih samo da na neki način stavim da medicina je, ovo smo upotrebili ovaj tvrdokorni termin, klasična medicina, mada je to možda sirov termin i ne možemo govoriti o neklasičnoj medicini, je li tako? Mnogo ima elemenata te alternativne medicine se izdvojilo iz medicine zbog toga što ljudi ne mogu da dobiju sve odgovore unutar te takozvane klasične medicine. S druge strane, da bi se i došlo do odgovora unutar klasične medicine, to veoma često podrazumeva laboratorijske nalaze, bodenje, vađenje krvi, neprijatne preglede, gastroskopija, kolonoskopija i tako dalje. I kada neko krene tim putem, onda u tim okolnostima mora da podrazumeva da će mu biti nanesen određeni bol ili diskomfort. I uvek ideja o tome da bismo do nečega mogli doći i bez toga, svakom čovjeku je prijemčiva, naravno, ja to tako smatram i normalno. Međutim, ima jedna druga stvar. Kao neko ko se bavi kliničkom medicinom, smatram da slepo verovanje svim uprostim, tim formama alternativne medicine, nosi jedan veliki rizik. Ne moramo se imenima, ali pretpostavljam da će kolega se setiti, imamo sigurno, evo ga, ovog momenta mogu reći dva lekara koji su, nećemo imena naravno, se slepo posvetili lečenju
koji spadaju u kategoriju alternativnih, oboje su neslavno završili svoje živote. Znači, u svemu treba imati meru. Homeopatija kao jedna od metoda tretmana, ili tako da kažem, ne bih rekao lečenja pacijenata, ima svoju predistoriju, tako je. Samuel Hahnemann je krajem pretprošlog veka, tako, krenuo sa idejom koja je prijemčiva i logična, tako, klin se klinom izbija, a mi imamo onu dodatak, rupa je sve veća, jel? I on je imao interesantan, ako se slažete, veoma interesantan život, neko ko je živeo u pretprošlom veku, skoro 100 godina, njegova edukacija je imala jedan dosta trnovit, interesantan put i on je od toga napravio i dobar, u to doba biznis. Međutim, sasvim sigurno, nedostaci koje ima ta takozvana klasična medicina otvaraju prostor tim alternativnim metodama. I ja to, rekao sam, posmatram u dvoslojno. S jedne strane imamo potrebu ili želju čoveka da se izleči i ograničenja medicine kakva je danas. Ono što ja kao neko ko se bavi i edukacijom studenata i svakodnevnim radom sa desetinama na mesečnom nivou i na godišnjem nivou, hiljadama pacijenata, smatram da je veoma važno da kažem, a to je da ono što klasična medicina iznese kao istinu je posledica takozvanih analiza i stručnih sastanaka i radova ili meta-analiza nečijih radova. Pa tako kada kažemo da karotidna arterija se operiše kada ima suženje 80%, da bi se do tog zaključka došlo, urađeno je više stotina studija, pa je onda su one su spojene na jedno mesto, pa iz tih više stotina izdvojeno 30.000 pacijenata koji su praćeni, stratifikovani, analizirani. I na kraju tog puta je izvedena takozvana NASCET studija, meta-analiza, koja je donela zaključak i rekla, pacijent ima koristi od operacije vratne arterije, ukoliko je njegovo suženje veće od 80%, tačka. Sa druge strane, vi imate te sladunjave, upotrebljavam malo, izvinjavam se, ali znate kako, imate situaciju u kojoj pacijenti veruju reči. I imamo jednu situaciju u kojoj ja zaista nemam nešto protiv bilo koje alternativne metode, ali vi imate jednu situaciju dosta nepovoljnu, da tako kažem, jeli, sa stanovišta prihvatanja alternativnih metoda, da imate da u tim zapadnim zemljama gde ste imali pik, sad imate polako smanjenje interesovanja prema tome. Zašto? Zato što ljudi su sumnjičavi, ja pretpostavljam, ili možda nedostatak efekta adekvatnog i tako dalje, ali u svakom slučaju mislim da medicina takva kakva jeste, sa brojnim nedostacima, ona pruža određene odgovore. Ali, aman, ako možemo da početak savremene naučne medicine prihvatimo sa prvim sintetizovanim lekom, penicilinom, koga je Alexander Fleming otkrio 1945. godine. Od 1945. godine do 2017. godine, upravo zahvaljujući ovom studioznom ovakvom radu što sam rekao, vi imate jedan strmoglavi povećanje dužine života, kvaliteta života. Nemerljivi su doprinosi te takozvane klasične medicine upravo svim ovim podacima. I zbog toga ja jesam možda neko ko, da se vratimo na početak ove sada analize, ja jesam neko ko zaista misli da je potrebna celovitost da bi neko mogao da se izleči. Trebamo i psihologija, i ishrana, i kretanje, ali to jeste savremeni, to jeste apsolutni stav dobre klasične medicine. To što pojedini doktori to tako ne praktikuju, to su izuzeci, ali ono što je zaista nauka medicinska nudi, to je upravo to, da homeostaza, pa ako hoćete i da homeopatija vodi u bolest, tako, odnosno patnja, sastav tog konglomerata, hormona i svega ostalog što se u čovjeku nalazi, neadekvatnost
tih odnosa vodi u bolesti. I u tome mislim da je jedna dodirna tačka između homeopatije i klasične medicine veoma značajna. Hvala. Cilj ovog našeg razgovora, o kojoj ćete se i uključiti, jeste upravo da osvetlimo sve probleme, sve prednosti i sve mane svakog od vidova medicine o kojoj danas govorimo. I pritom da ne zaboravimo još jednu stvar. Često ključ problema leži i u nama samima, našim navikama, uslovima u kojima živimo. I eliminacijom te vrste problema mi pomažemo sebi ponekad jednako efikasno kao bilo koji drugi vid medicine. Ja moram priznati jednu stvar, ja sam laik, površan sam, ne smem da pričam o tome, u čega verujem, šta znam, ali verujem u mnogo toga. Dakle, verujem u estetsku moć prirode, verujem u to da smo u stanju da prepoznamo znake koje nam organizam šalje, ako želimo da ih vidimo, te znakove pored životnog puta, i da možemo da se uhvatimo u koštac ako smo spremni na to. On meni neki drugi put, ja se hvatam u koštac trenutno sa svojim nekim životnim temama i dilemama. Međutim, ja sam ovde upravo to hteo da kažem. Pristup homeopatije gde se sagledava ukupna ličnost, ukupni problemi, ukupno zdravstveno stanje, jeste fantastičan pristup, bez daljeg mi se takav čini. Međutim, čini mi se da je to jedna ekskluziva koju zvanična medicina, klasična medicina danas teško sebi može da dozvoli, jer je ona između ostalog igra velikih brojki. Veliki broj bolesnih ljudi, sve veći broj bolesnih ljudi, prosto imam utisak da je njen rezultat se igra na procenat izlečenja, a ne igra se na potpuno izlečenje pojedinca. I to je potpuno normalno, imajući u vidu zahteve koje postavljamo pred zvaničnu medicinu. Materijalne, kadrovske i svake druge. Doktor Milanko, vi ćete, možete sad da se odlučite na bilo koji način da nas poznate dalje, ali vas molim samo jedan šlagvor da vam dam. Koja vrsta pacijenata je najčešće, između ostalog da ne zaboravim, spominjali smo više puta danas doktor Kanemana, vi ste istaknuti član udruženja klasične homeopatije iz Novog Sada, je tako, Kaneman. U redu je da to spomenem, da kažem da postoji udruženje, postoji veliki broj članova, da u okviru tog udruženja postoji čitava praksa, postoji škola, studiji, znači postoji jedna ozbiljna ambicija da se homeopatija digne na visok nivo. Slobodno nam nešto ispričajte o tome, ali mi recite koja vrsta pacijenata je danas najprisutnija u vašoj praksi. Ne mislim samo po pitanju simptoma koji iskazuju, nego po pitanju njihovog pogleda na svet. To je pitanje koje zahvata područje više filozofije, odnosno ličnog opredeljenja pacijenata, ako se mogu tako nazvati, ljudi koji dođu po pomoć. Obično su to ljudi koji su zainteresani za sebe na neki način razočarani u sistem lečenja. E sad, šta je glavni problem medicinskog sistema lečenja? To mi svi koji se time bavimo jako dobro znamo. To je zato što medicina počiva praktično na osnovama dve knjige. Jedna knjiga se zove Međunarodna klasifikacija bolesti, gde se nalaze sve moguće dijagnoze koje se mogu uspostaviti, klasifikovane su po sekcijama. A druga velika knjiga se zove Merck Manual, odnosno to je jedan zbornik protokola i radova kako treba lekar da postupa prema zadatoj dijagnozi da ne bi odgovarao pred zakonom. To je neka vrsta terora nad lekarima, gde se lekaru sužava prostor delovanja. Upravo u tom prostoru delovanja se nalaze pojedini ljudi koji zbog same protokolarnosti doživljavaju medicinski tretman kao neku vrstu nasilja. Taj procenat ljudi je po meni možda 10 ili 15%. U našoj državi procenat raste zbog toga što mi postajemo vrlo siromašno društvo i sve više ljudi se zbog toga okreće nekim alternativnim pravcima lečenja. Bilo to narodni lekovi, čajevi, čak ja dolazim u situaciju da vračare i koje kakve spodobe, da ih tako nazovem, uzimaju da leče ljude varajući ih.
Homeopatija nije takav princip, jer homeopatija zapravo počiva na dve knjige. Jedna knjiga se zove Materia Medica. U Materii Medici su opisani svi aktivni principi koji se mogu naći u prirodi. Znači, iz tri carstva su, to je mineralno, biljno i životinsko carstvo, ali svi ti aktivni principi na neki način deluju na čoveka, bilo kao otrovi ili kao melemi. Iz Materie Medicae je medicina povukla kompletan spisak aktivnih principa koji se danas koriste u farmakopeji kao normalni aktivni principi. Praktično iz Materie Medicae potiče farmakopeja današnja dobrim delom. A druga knjiga je Synthesis, odnosno Repertorium, gde su popisane lični pogledi istraživača, odnosno dokazivača lekova, koji su uzimali aktivne principe i zapisivali njihovo dejstvo. I tu postoji jedan veliki broj takozvanih simptoma koje sad homeopat treba da ukrsti da bi mogao da da iz Materie Medicae adekvatan lek koji pripada samo tom pacijentu, vrlo retko, više njih. Tako da je homeopatski princip više individualan, zahteva veliku količinu vremena da bi se sa pacijentom došlo do njegovog viđenja svog problema. Iza tog razgovora ostaje uvek jedan efekat sugestije, to moram da kažem. Pacijent se osjeća sigurno i u sugestiju on počinje da sebe sagledava iz drugog ugla i čak menja neke životne navike koje prave kod njega drastičan zaokret. To je pogotovo izraženo kod takozvanih psihosomatskih bolesti, naročito i alergije dobrim delom spadaju, recimo ove alergije na polen i tako dalje, spadaju u psihosomatske bolesti. Tako da i taj medikamentozni deo homeopata koji razgovara sa pacijentom se računa kao nešto što ide izvan okvira placeba. Davanje leka i u medicini, i u homeopatiji, i u akupunkturi, u ajurvedi, gde god se okrenete, daje barem 50% placebo efekta, što je normalno, i svaki lekar, inače, koji pristupi pacijentu kao duboko i široko biće, će dati sigurno nešto izvan placebo. Ono što sam primetio u smislu hipnoterapije, odnosno sugestibilne terapije, je da se sa pacijentom u stvari ulazi u neku vrstu korelacije, odnosno dolazi do neke vrste rezonancije između pacijenta i lekara, i ta rezonancija ima neko svoje pozitivno dejstvo. Tako da i taj odnos u homeopatiji isto tako kači izvestan procenat uspeha. Neuspeh u homeopatiji postoji u, ja mislim, barem 40% slučajeva. Možda sam preterao, možda nisam, ovo je neko moje lično iskustvo, ali u okviru onih 60% slučajeva, recimo, mogu da kažem da 5% slučajeva to izgleda volšebno. Zašto? Imam neke odgovore, ovde sam donio neku prezentaciju, samo ne znam da li ćemo imati vremena to sve da prikažemo, ali reći ću vam da istraživanja koje vršimo u okviru katedre za regenerativnu medicinu pokazuju, nismo još dokazali ništa striktno, dokazali smo dobrim delom, neke radove smo napisali, dokazuju da homeopatski lek na neki način vrši ekspresiju gena, odnosno vrši rezonantnu aktivaciju biofeedbacka koji vlada u ćelijama. To je neko naše istraživanje. Ne znam da li sam odgovorio, ako ima nešto dalje. Ja ću vas pitati, kada pacijent dođe kod vas, pod uslovom da nije klasičan stomatološki problem s kojim se vi kao profesionalac jednostavno susrećete, vi pretpostavljamo da je upita,
vi tražite medicinske nalaze ili u nekim slučajima i ne želite da podrobnije ulazite u problem dok on ne pribavi zvanične medicinske nalaze, ne znam, krvna slika, snimak neki i tako dalje. Kako to izgleda kada pacijent koji ima nadu i želju dolazi kod vas prvi put, a sa sobom nosi problem koji nije klasičan problem za homeopatiju, što kažete možda alergija ili nešto tog tipa, gde je jasno da homeopatija može pomogne samog starta. Da. Znači, da li vi od njega tražite nalaze iz zvanične medicine? Kako se odnosite? Kad kažem vi, ne mislim samo na vas, jeste lekar, sigurno tražite, nego uopšte da li homeopat traži od pacijenta tu vrstu nalaza? Homeopate, bilo da su lekari ili ne lekari, pošto postoji dve struje u homeopatiji koje je u stvari jedna celina. Postoje homeopati koji nisu lekari, ali svi moraju da prođu medicinsku obuku, jer svako od homeopata mora da ume da prepozna ta neka hitna stanja, šta ja znam, mora da zna da li je urgentno stanje, da li je neki infarkt u pitanju, mora da zna da li pacijent krvari, da li je neko asfiksiji, da li ima povišen pritisak, da li mu je opterećeno desno srce, da li ima neku tromboemboliju, pa zbog toga ima problem, da ne bi lečio pacijenta koji ima tromboemboliju u homeopatskim lekom, sačuvaj Bože. Prema tome, ta hitna stanja moraju da se izbegnu i to svaki homeopat prolazi. Ja lično, kada mi dođe pacijent, tražim da vidim šta od nalaza ima i tražim da li postoji mesto gde bi ja mogao da mu pomognem na taj homeopatski način, ili ću ga uputiti kod nekog od kolega da uradi neki svoj deo posla. Sve zavisi od toga šta je, koliko je urgentno, koliko je hitno i koliko je izvesno da bi ja mogao na taj način čovjeku da pomognem. Ok, sad ću se vratiti kratko. Homeopatijom se najbolje leče, istina, jako mali procenat, i dobro da je tako, 2,99% je odgovorilo urgentna stanja. Dakle, homeopatija nije odgovor na urgentna zdravstvena stanja. I ne postoji način da homeopata ozbiljno pomogne čoveku u urgentnom stanju, i prosto je to važno znati. To je važno zbog zdravstvenog stanja pacijenata, s druge strane zbog ozbiljnosti homeopatije koja to stalo potencira. Ja sam to u više vaših intervjua, razgovora još negde ovde prisutnih video da se stalno naglašava, i to je dobro da je tako. Profesore Popoviću, kod vas kad dođe pacijent koji nije u urgentnom stanju, onda ga ništa ne pitate, onda radite svoj posao, i kada sa njim razgovarate, da li vi njega pitate da li boravi u prirodi, da li unosi dovoljno gvožđa, da li jede koprivu i bere po Fruškoj gori, na primer. Znači, da li ga tretirate na taj način da mu posvetite malkice pažnje, kada imate za to vremene prilike, da vidite kakve su mu navike, kakva mu je ishrana, ili ste strogo fokusirani na krvnu sliku, na snimke, i već vam, da izvinete, nož podrhtava u tom trenutku. Ajde, kažete nam kako izgleda vaš pregled pacijenta. Pa jeste, to je, nažalost, mi smo sad danas svi svedoci kako je organizovana zdravstvena služba i kod nas, a i na drugim mestima, nije to ni kod nas jedinstveno, i nažalost zaista se slažem da apsolutno današnje vreme lekari nemaju dovoljno vremena da provedu, ali sa pacijentom u razgovoru, i to su sve jako važna pitanja. I želim da kažem zaista da klasična medicina, kad tako kažem, zaista mora i to da akceptira, i ono što podrazumeva anamnezu, to je osnovni prvi razgovor sa pacijentom, upravo podrazumeva i te elemente. Taj intervju, kako kažu homeopate, je nešto što svaki lekar mora da uradi. Da li on to može da uradi za 6 minuta, koliko je ministarstvo odredilo nama? Smešno. Naravno da ne može. Naravno da ne može. Kada bismo rekli da bi to trebalo da bude 20 minuta minimum po pacijentu, još uvek nismo došli do sat i po koliko homeopati treba da posvete ovaj. Međutim, nisam siguran ni da za sat i po razgovora homeopate će biti u stanju neko, pogotovo ko nije lekar, da prepozna opterećenje desnog srca, hipertenzivnu krizu ili infarkt miokarda. Ja sam bio u dva navrata šef katedre za urgentnu medicinu na medicinskom fakultetu, upravnik sam klinike za vaskovne hirurgije, nisam siguran da bi tako lako, bez dodatnih metoda, mogao da dijagnostikom infarkt srca, emboliju pluća, opterećenje desnog srca, hipertenzivnu krizu, tahiaritmiju apsolutu, i tako da je druga urgentna stanja koja pacijenta mogu odneti.
E, to je tačka u kojoj ja se razilazim sa alternativnom medicinom svom. Jer to je sad, prestajemo da pričamo o psihosomatskim bolestima, prestajemo da pričamo o fobijama, prestajemo da pričamo o paničnim poremećajima, koje, apsolutno slažem se, njih leče šrinkovi u Americi koji čak i ne moraju biti lekari. I tu razgovor zaista puno može da pomogne. Ali kada mi dođemo do stanja koja su ozbiljno ugrožavajuća životna i kada vi imate pacijenta koga se zadržava mnogo duže u tom procesu dijagnostikovanja i tretmana koji nije u formi klasične medicine, e, tu počinju opasne stvari. I tu počinju da se gube životi, nastaje invalidnost i ostalo. Zbog toga ja zaista mislim da je po meni apsolutni vici mortis bilo ko da leči pacijenta, a da prethodno nije iščekiran kroz upravo ovaj sirovi sistem, takav kakav jeste. I nisu isključene životno ugrožavajuća stanja. Potpuno se slažem da postoji veliki dijapaz, veliki deo bolesti koji spadaju u ta psihosomatska stanja, recimo, ulkus želuca, čirno želucu ili 12-paračnu crevu. Sekira se, žena, ćerka se loše udala, nemaju novaca, neće ići, to je to, ta strepnja traje, žluče se, gastrin i na kraju dođe do pucanja čira na želucu koji može biti životno ugrožavajući. Ja se slažem, njoj bi možda i neka prijateljica mogla pomoći, pa vidi, možda nije tako loše, umreće mu tetka, pa će prod stan imati, pa će i tako dalje, niz nekih drugih stvari, a može to da bude neko ko je profesionalac u svom smislu i da može da utiče na izlečenje jednog takvog stanja. Ali izvinite, ako neko ima proširenje bubrežne arterije, pa se onda leči bosinkom i ne znam čime bilo šta sve, i primećuje kako bubrežna arterija raste, do jednog momenta dok ne pukne i on ima životno ugrožavajuće krvarenje, ili pak neko drugi ko se leči sa karcinomom grlića materice, e, onda dođemo do kolizije između klasične medicine i alternativne medicine. Profesor, ja se izvinjam, prekinući vas, evo, budite otvoreni, pošto ste dosta oštri, dakle, u toj podeli. Da li ste imali u praksi slučajeva gde su ljudi iz nepoverenja prema zvaničnoj medicini, iz bilo kog drugog razloga, ugrozili svoje zdravlje? Evo, sad sam dva naveo. Znači, to su baš iz vaše prakse? Profesionalci. Lekari, profesionalci. Tako da, to su recimo dva slučaja, jednom sam ja učestvovao u lečenju. Tu sad ja prestajem da budem šaljiv po tom pitanju, jer kada su životi ugroženi, e, onda možemo verovati jedino onome što je već izmereno do sada. Znači, tu je cut-off linija, tu je linija gde mi moramo da kažemo da danas u Engleskoj, na homeopatskom leku, mora da piše placebo, jesam u pravu? To je novi zakon, da. Jeste. Šta znači placebo za one koji ne znaju? To je znači način na koji vi možete se ubediti da vam je bolje, da vam de facto nije bolje. Kada se pre 30 godina raširila SIDA, onda je 10 godina kasnije izmišljen jedan lek koji se zove azatioporin i koji je bio dugo godina jedini virostatik koji je mogao da drži pod kontrolom virus SIDA. I onda su pravili, evo kako se prave istraživanja u medicini. Onda imate grupu pacijenata, 100 pacijenata. 50 pacijenata će dobiti taj takozvani placebo. To je samo upresovani talk. Ništa. Nikakvog efekta nema. A 50 će dobiti azadiokurin. Niko ne znaju ko će dobiti. Niko od njih ne zna šta će dobiti od tableta. Zna samo neko vodi. Sve su male bele tablete. I primetili su interesantnu stvar, u prvih 6 meseci svi pacijenti su se popravili. Oni koji su dobili azatioporin i oni koji su dobili talk. Međutim, šta se desilo? Posle 6 meseci, odjedanput divergencija i oni koji su dobili azatioporin živeli su duže, nisu ni oni preživeli, živeli su duže, a ovi su svi listom umrli ranije. To znači, šta se desilo? Znači, onaj ko dobije placebo, počne da jede malo bolje, dobije nadu u budućnost, u lečenje, on je nešto, ali ne dobije lekovitu substancu. I tu je ono što je problem. Placebo može da pomogne, i to veoma značajno, u velikom broju slučajeva, u velikom broju bolesti, koje spadaju u kategoriju psihosomatske bolesti. Jer se ljudi budu rešiti na neki način te svoje probleme.
ali onog momenta kada dođemo do ozbiljnih zdravstvenih problema gde su narušena upravo ta homeostaza i to trajno, nepovratno narušeno, uključila se spirala, a ne zatvoren krug, e tog momenta ta spirala se završava prestankom funkcionisanja organizma. E to je sada, tu ja ovako uvek, što kaže, imam jedan alert. Tu više ne pomaže razgovor kada neko ima zapušenu ili suženu srčanu arteriju. Tu više ne pomaže ništa drugo, ne postoji ovo što vedite na Pinku i ostalim televiziji, izvinjavam se sada na ovoj antireklami, ali znači tu više ne pomažu sredstva koja tope trombe, koja tope aterome, koja tope loše masnoće. Nažalost, nema ništa lako i jednostavno. To je, zna se šta sledi. Sledi kateterizacija, stentiranje ili bypass. To je ono što je jedino i što je dokazano da funkcioniše. Ovo ostalo može biti kao pomoćna metoda. Može biti kao pomoćna metoda lečenja. Mislim da bi to na neki način bila moja i poruka, ajde da ne završavamo, ali sada da spomenem to. Nemam ništa protiv da sve te elementi takozvane alternativne medicine budu pomoćne metode lečenja, ali mislim da svaki pacijent mora proći screening onoga što mi zovemo sirova, gruba, neprecizna, neadekvatna, klasična medicina. Eto. Šte li da prokomentarišete nešto? Ne bi imao mnogo da prokomentarišem, nego recimo ja sam imao slučajeva da mi dolazi kolega koji ima tumor na plasnim žicama, zakazan je za operaciju za 2 nedelje i pita da li može nešto da se tu uradi homeopatski. Ja kažem, ajde da probamo. Znači nije može ili ne može, prodaću ti ili ti neću prodati, nego da vidimo. Dajem kolegi lek, on posle 2 nedelje u zakazano vreme odlazi na zakazanu operaciju i kolega, ne jedan, nego njih više, otorinaca gledaju i kaže, ali mi ovde nemamo šta da operiše. Kako je došao do tumora na glasnim žicama, on je čovjek koji jako puno koristi vokaciju, pošto drži predavanja i uči, ali nije on smanjio intenzitet predavanja, nije promenio ništa svojim navikama, dobio jedan homeopatski lek. To je, recimo, jedan od primjera. Drugi neki primjeri koje bi mogao da navedem su, recimo, kod alergije. Ljudi koji imaju dugi niz godina alergije, dođe i kaže, imam alergiju, rekao, hoćeš da ti dam lek? Hoće, dobije lek i on tim momentima, da ne kažem, u sekundama ostaje bez simptoma alergije i nikad više mu se ne vrati. Koliko je tu u pitanju sugestije? Može da bude sugestija, pošto se ja i bavim sugestijom kada pacijentu kažem da neće osetiti ništa, rez ne oseti, šivenje ne oseti, intervenciju ne oseti ništa. No? Ali to je nešto što je isto tako granično područje. I moramo da ne zanemarimo pozitivan efekat, čak i u toj ekspresiji gena koja može da bude sa te strane interesantna. Dobro, slažem se, ja mislim, ima tu, moglo bi se tu analizirati, ok, što sam rekao, alergije ima svoju celularnu humoralnu komponentu. U ljudskom telu se nalaze nešto što se zove citokini. Citokina ima preko 200. Oni imaju između... Mislim, imamo tu... Da ne davimo kolegiju, auditorijum ovde tim uskostručnim detaljima, ali medicina zaista ima mnogo odgovora. Ja se slažem da je medicina Srbika neadekvatno organizovana, da ima mnogo mana, ali verujte, one su sve organizacione prirode, ne suštinske. Znači, medicina kao takva nema mnogo suštinskih problema, ima organizacionih problema i u ovoj zemlji i u drugim zemljama. Zašto to navodim? Zato što upravo se vraćam na to, kada govorimo o tome kako treba da radi jedan lekar, on treba da radi upravo tako.
da napravi intervju sa čovjekom, da pogleda čovjeka iz cela, da ne fragmentira, ne da pravimo subspecijalizaciju za levo uvo i za desno uvo i za ovo i za ono. To su stvari koje su organizacijalno nametnute iz mnogo razloga. Iz mnogo razloga. Ali stalno ću se vraćati na to da je strašno važno, jer svi smo ili svi ste ili svi smo svedoci da gubitak vremena u nastanku bolesti je nenadoknadivo. I zato je po meni strašno važno, nemam ništa protiv da svi koji budu to želeli primene sve metode alternativne medicine, ali ne da ne zaobilaze ono što se zove klasična medicina. Šta ćemo, profesore, da radimo? Imate genetsko nasljeđe. Generacija u familiji imaju problema sa kičmom, sa zglobovima, sa nekom reumom, artritisima, kamenac, pesak u bubrebu, ali kada godate kod lekara, ali kažu, nije ti ništa, zdrav se, skroz na skroz. Čuti, idi, boravi u prirodi, sve živi, a tebe boli kao što je bolilo i tvog džeda i ne znam koga i tako dalje. Dakle, neko je možda predodređen da bude homeopatski pacijent. Dakle, meni je homeopatija jedina nada. Kad ko sam se javio zvanča medicija, oni kažu, zdrav si kao drena, ajde kući, ne brini, i to je sad tako. Hvala. Može odmah digresija. Kriza srednjeg. Poštovani, dragi prijatelji, koliko vremena se provede u vežbanju, koliko vremena se provede u zdravom životu? Upravo, evo ga, tu smo sada na liniji homeopatije svi zajedno. Šta to znači? Kako se sedi? Kako se nosi teret? Kako se odnosi prema težini, kako se odnosi prema ishrani, količini kalcijuma i svega ostaloga. Znači, kada kaže, niko ne kaže, mi sad govorimo o zadatoj temi sa problemom spondiloze kičme, kako je do nje došlo, slažemo se tu svi, tu smo svi na istoj liniji, je li tako? E sad tu dođemo do tretmana, koliko vremena čovek utroši na rešavanje problema i koliko vremena je došlo dok se problem nije pojavio. Mi se svi setimo problema s kičmom kada krenu vrtoglavice, kada krenu bolovi u vratu, kada krenu, a dotle je 30 godina uništavano zdravlje. E, da li mi sad imamo, ja to u šalim, ko me zna, kažemo, kad bi mogli sad jedan pentraksijel, 7 dana, 3 put 1, i izlečili smo se. Ispravi se kičma, jesno, šećernu bolest više nemamo, na krvnim sudovima nemamo problema. Svi čekaju taj, bojim se da alternativna medicina nudi upravo to. A toga nema. Tog, namerno kažem pogrešno, pentraksila, a to je ovako, već u žargonu, hvala Bogu, nema ga više na tržištu, da jako mnogo ljudi, svi bi, naravno, normalno je to, ljudski je, da vidimo kako možemo najjednostavnije da izlečimo svoj problem, a zaobilazimo svi upravo sve te predfaze i faze nastanka bolesti. Ja hoću da kažem, znači, ništa me ne pitate, trebalo bi da mi pitate. Ja hoću da vam kažem, ako mi krene kamera u bubregu, evo mene u kliničkom centru. Međutim, moram da probam kog homeopata, pa makar da me saslušaju. Znači, jer što se više sobom bavim, sve mi nešto gore. Tako da imam utisak da vidim da sam pravi primjer za to. Hoću da kažem, jako je važno da razvijemo ozbiljne zdravstvene probleme i nadam se da su homeopate saglasne sa time koji traže ozbiljnu lekarsku diagnostiku, kad kažem ozbiljno u smislu mašine, uređaje, rade, laboratorije pokazuju, a onda u toj zdravstvenoj slici, u tom screeningu odvojiti šta je nešto što homeopatija može da pomogne, šta je nešto što razgovor ljudski može da pomogne, promjena navika, a šta je nužno za zvaničnu medicinu. Jesam li negde u pravu? Doktor, kažete da jesam. Izuzetno je važno pogoditi taj refraktorni period, koliko je vremena potrebno da nešto dođe u akutno stanje. Pa ako imamo vremena da delujemo pre ulaska u akutno stanje, pa vidimo da postoji poboljšanje, pa to još potvrdimo sa nalazima, onda smo već na velikom dobitku. A to je otprilike ideal koji bi trebalo slediti baš u toj takozvanoj integrativnoj medicini, jer postoji u svetu jako mnogo ljudi i sve više ih postoji koji se bave integrativnim pristupom pacijentu. Znači, ja ću upotrebiti i alat koji mogu da upotrebim. Ja upotrebljavam i akupunkturu po potrebi, jer raspolažem sa tim, kako da to nazovem, arsenalom. Ali nisu svi obučeni da se bave svime. Ja sam jedan specifikum
svašta me interesuje, pa sam svašta probao, pa sam svašta i naučio, učim i dalje. Ali gro prakse homeopatske se zasniva na tome da se kod nas je tako uspostavljeno, da se završi jedan medicinski uvod gde svaki homeopata koji je registrovan u gradu, Novom Sadu, pa i šire... Koliko ima homeopata, prosto, te registrovane u Novom Sadu? Ne znam, oko 60, koliko? Bilo je oko 60, neki su se iselili i tako, tako da 50-ak ima registrovan. I svaki od registrovanih homeopata je kod nas prošao medicinsku obuku, ozbiljnu, jel? I nisam čuo za primjer da se neko igrao sa zdravljem pacijenata na taj način da će da zanemaruje zdravlje. Prema što vi postavite pitanje, mislim da je dobro da se vi sada uključite, još jedno ćemo samo konstatovati da su odgovori mladih, homeopatijom se najbolje leče, dosta interesantni. Dakle, psihosomatske bolesti, najveći broj odgovora, izuzmemo li one koji nemaju dovoljno znanja, što je problem posto edukacije. To je nesretno sažeta grupa, ali dobro. Da, okej. Znači, imamo dosta veliki, oni su tu negde pogodili temu, vidimo da spominju alergije, spominju hronične bolesti, verovatno se time, po time mislilo bolesti koje zvanična medicina muku muči da se izbori sa njima, to dugo traje, pa ljudi posežu i za drugim vidovima pomoći. Znači, očigledno da mladi imaju jedan osjećaj gde je mesto homeopatiji, ako uzmemo u obzir stav zvanične medicine, ali očigledno je da jako malo znaju što homeopate treba da razmisle, kako da se približe, kako da priđu mladom svetu, ne bili oni stekli znanje koje ne bude. Sada ste vi, kažite kakav problem imate, da vas nešto boli, koga biste doktora od njih izabrali, šalim se, postavite pitanje kako god. Samo da nadovežem jedan detalj koji je jako važan u ljudskoj psihi, a to je da čovjek koji drži čekić svuda vidi eksere, jel? Tako da svako svoj problem gleda da stavi u prvi plan, a ne vodi se računa o tome da iza tog problema postoji možda još nešto.